Maksim Gorkog bista, naša škola, ima svetla mila, što nam je naukom prosvetila. Drugarstvo i ljubav u srce ulila, za budućnost slavnu, za život premila. A kada postanemo mi svršeni ljudi, dok se iz detinjstva uspomena budi, najlepše i najslađe bit će nam sećanje na Gorkoga školu, smešne đačke dane. Ne daj se generacijo. Da, ima 3. Jo, kako nije. Pa sa onim kretenom. Ona je rano. Kako je ima ne? Ne možemo? Lagano. Kamera. Evo ovako. Jako mi je drago što sam vas u ovom broju okupio ovde. Trebalo su još neki naši drugari da dođu, tako dalje. Aram baš i Snežana se izvinula, bolesna je. Onda Sneža, ko nam je još ostao? Stela Fleš stanuje daleko, nije mogla, znači neki su opravdano odsutni da ih sada ne imenujemo. I ja voleo da se ovako podsjetite naših starih onih učiteljica, znači Sofije Golubović, onda Radmila Todorović zvane Gara i Fanike koja je otišla u 4. osnovnu, ko smo usvojili u 2 odelenja, i Vesna Nikolić, naša Ruskinja, bio sam kod nje kući, ona se izvinula, sve vas pozdravlja ovako, nije bila raspoložena da dođe i problemi razloge, tako dalje, neće mi zameriti, ona je bila. I setio bi se ovog 5. razreda, znači, evo, naša razredna ali bi voleo da se podsjetimo i onih naših starih učitelja, odnosno nastavnika, posle 5. učitelja 4. nastavnika 5. Znači, da se setimo Vere Ristić, Srpina, da se setimo Vere Arsić, Duša Bilasa, geografije, onda Lukić Stanislave iz Likovnog, onda Paje iz opšte-tehničkog obrazovanja. I Toze starog, ako se sećate. Sjetit ćemo se i Toze fizičko što je predavao. Sada, Lepa Kapitanović istorije i posle direktor škole. Verica fizik, ne mogu da se seti, Maksa nije tu, on bi mi rekao ime. I Maksa ne obrađen, ima obavezio. Stefanović Dušanka, Šulja Predrag koji nam predavao matematiku, njega nisam cijelo iz odličnih razloga da zovem. Da ne pomeriš neke granice. Cana Tomić koja nam je posle toga predavala matematiku. Canu nisam uspeo da dobijem, ima neke stare telefone i kao toga. Mislim sam i nju da dovedem ovo večer. Sad, to što se toga tiče, mislim da sam i sve nabrali. Šile, direktor, to isto se sećate. I setio bi se naše doktorke koje nam je davalo opravdanje, Jasne Kiković. Ne možemo da zaboravimo. Dobro pamtim imena. Ja sam i pamtim, da sam pamtim. Vi pamtite ovo. 25. maj 1977. Časopis koji smo mi uređivali na kraju 8. razreda, ovdje su svi vaši potpisi. Sneža Arambašić je trebala da pročita svoj tekst ovome, ali pošto ona nije tu, ako neko želi da pročita u njeno ime, to
pročitat ćemo taj tekst ako imate vremena. Šta je ona pisala tada, šta je uradila? Branka Katić će pročitati svoj tekst koji je izašlo ženski lik kojim se tiče, a to se odnosi na Nadeždu Zorić. Tako da ćeš pročitati, Branka, sada svoj tekst ovdje. Pošto nije Snežan Arabašić, pročitati. Pošto Sneža nije tu Arabašić, ima jedna... Ćočić je drugi put. A čitaj ti. Ne mogu ja da čitam. Ovo je vaš. Svoj tekst. Ima ko da nema prvi. Upoznat ću te ja s jednim dobrim. Čim završi drugar kreću. Eto da sam kako jednostavno hteo da vam pokažem ovo. Ne znam da li neko se čuo, ja sam ga čuo. Svaka čast. Ovdje ćete posle ću vam dati da pogledate gdje ste se potpisali. Kako s ovih nama štuca? Hoćeš li Branko da kreneš? Ne daj se generacija. Ne, za tvoj tekst. To se postigne. Evo, odavde ti kreći. Verenica na ovo sam ja pisala. Pa čitaj da Koji ćeš. potpis je tu? Gosana Bihović bi mogla kao kumar Snežanina da pročita njen tekst. Da pročita njen tekst. Mi daš da prvo pročitam da vežba. Nema nešto. Nećeš dobiti minuta. Ovo sam ja jedini to. Ne dajem danas. Posle ako bude nešto teo da kaže, a prvenstveno ćemo dati naše razrednom da nam kaže neku reč. Ja ću ti. Mislim da je interesantno da se podsjetimo posle 41 godine. Piše kako jedno za drugom u ujednačenom nizu i raznolikim ritmu padaju po sivo ledenim ulicama i trotoarima. Pustim parkovima neumorno dobuju o krovovima kuća, automobila i kišobrana. Pripadam tom svetu i nekim i makar se svim silama trudila da odem daleko od tih sumornih, vedunjavih, kišnih večeri, ne pomažu mi ni volja, pa ni mašta. Jednostavno nisam raspoložena. Moju tugu u tim za mene najdužim časovima potpunjuje uspomene, više tužno nego vesela. Ne znam, ali večeras i pre nekoliko večeri i stalno kada me neka kiša natera na to melankolično raspoloženje, pa i ne samo tad, zapravo, da budem iskrena, u srcu se često, čak vrlo često pojavi lik žene koju cenim i neizmjerno volim. I samo njeno ime uliva mi poverenje, pojava me ovo tako. Kiša umoljivo pada, mislim da nikada neće prestati, a samo kad pomislim na taj divan, sunčani, oktobarski dan, za mene i one koji su vole najdužniji, sve mi se čini sada kao šala. Onako ozbiljne visine, kao one koje uredne kulture, sa nesprimljenim osvrtom ušli u učionicu. Kao i obično zatekne nekolicinu u hodniku i kao što obično čini s blagim glasom i ko popomenula, valjda jubilarni 1001. put, da je ne čutim u hodniku. Zatekla me je bezbrižno u svim mogućim pozama, stavovima, na svim mogućim mestima da se može zavući jedan osmak u prostornoj učionici kabineta za hrvatski jezik, samo ne u svojim klupama. Ne da me dušim, briga majka, ti si mi opet zapisala, a ti Srđe još se nisi ošišao. Ništa, jedino da ti dam neopravdani pa da ideš da se ošišaš, da ličiš na čoveka, a ne Boga ti vidi ga u kakvoj kosu zarastao. Miloše, jesi ti doneo onaj crtež na naslovnoj strani, ja vidim koliko je tu. Pa da, kako bi to bilo kad ti ne bi doneo nešto. Čovjek se veže za reč, počinje razredna, a Miloš za rogove. Kao i uvek veselo nastavlja Miloš navikao na ovakvu. Smešim se prekidajući
prekidajući se razgovorom, očekujući šta razumno ima da mi kaže. Očekivali smo možda neki izlet, radnu subotu, odlazak u bioskop, još koješta. A onda poznat topao glas uočio da preperi od ozbiljnosti koja je ovladala učionicu. Deco, ja ću morati iz porodičnih razloga da odsustujem iz škole, ne znam koliko, najverovatnije do kraja školske godine. Nemojte da se sekirate, doći će drugi nastavnik i neće biti problema. Počeli su prvi uzvici jednog. Nastavnice, vi se šalite, nemojte, imam slovo srce, jao, šta, vi, pa nemojte, molim vas, sad, šta ćemo mi da radimo bez vas? I tako ona trepćući tamnim, grižnim očima, nebučno zakivala glavom, ubeđujući nas da to ne izgleda i da to mora tako da se desi. Osmatrala sam je u tom trenutku kako je uvijek bila divna i mila, prefinuli srta lica, smirena, inteligentna, spokojna, sa svakom izgovorenim rečima nas je oplemenjivala. Svima je bilo više nego profesorska, više nego razrednih starešina, više nego prijatelja. Umela je htjela da uvek pomogne, podstakne, sakrije, pričuje. Za to i koješta drugo što je ostalo kao tajna, neizmjerno smo je voljeli i poštovali. A ona tek tako da ode. Posle te najave odlaska počelo je tmurno vreme u našim osjećanjima i bure u dušima. Sad je sve po starom, samo što je naša nekadašnja razlazna daleko. Daleko od nas, ali ipak tako bliska našim srcima. Ova žena me je impresionirala, imala je običaj da kaže da je ona uvijek u pravu i da ćemo to čak kasnije doći. Mislim da je to kasnije došlo. Uvidela sam da je ona zaista bila uvijek u pravu i pravilno rasuđujući i pravilno različujući pojedini trenuci. To je žena na kojoj izražavam i ja i moji drugovi sve ono što se tako divne osobi može izraziti. Tako razmišljam sve više o njoj, čak ukupim sebi u razmišljenju. Razumna, to tako ne priča. Ne znam da bi rekla drugačije. Razumna bi nas izvukla iz ovog sosa. Kiša je prestala, dobro. Život opet nastavlja da teče normalno. Automobili prolaze, kiša da se skupljeni, ulice vlažne, para, a ja mislim, smatram da ovo moje, da ga nazovem razmišljanje o onome što je bilo, treba da privede do kraja, jer vreme neumitno teče, a našoj današnjici vreme je novac, dakle opet kad opet bude mogla u slike koje sam uspela da dobijem, podsjetit ću se na ovu divnu ličnost koju poštujem i naistinu. Sama je pisala. I se vi sećate da smo mi išli na aerodrom da je pratimo. Kraći sastav. Svi zajedno smo išli na aerodrom je nekad imao mirašce, ono gore otvoreno. Onda smo mi, kako se ne sećaš? Sofija je otišla, mislim, za Libiju. Ne, Zoriće kada je otišla negde je bio u Africi. Zaboravio sam da vam kažem, Marijanu sam ostavio telefon, ona je direktorka Branislav Nušić škole. Ostavio sam, čak sam i domara Nešu video dole koji je jako dobar drug sa njom. I ostavio sam telefon, ali ja se ona nije javila. Ona izgleda u nekom autu i mislio sam je li je ostalo i njen tekst tu, ali nje nećemo pročitati iz 8.1. Dakle, 8.3, Snežana Arambašić. Hej, sigurno ste vidjeli ove šašave, zamišljene i raspovane balavce, što u džepovima nose tražu. Nemam glas. Nemam glas. Izgubila nas u... Nemaš kapacitet. Hej, sigurno ste vidjeli one šašave, zamišljene i raspevane balavce, što u džepovima nose tranžu. Oko vrata šarene marame, a u srcima letnje uspomene i nečije modre oči. To smo mi, mučenici, pod navodima, iz 8.3. Poznaćete nas po tome što svi slušamo istu muziku, nosimo izlizane farmerke i delimo žvake na 10 delova. Nosimo cipele sa visokom štiklom da bi izgledali što stariji. Po klupama crtamo srca
krijemo cedulje sa tajnama, skupljamo postere, švanke, tajne, jedinice iz hemije, matematike, biologije. Krišom trljamo farmerke da bi se što pre izlizale i lepimo u dnevnike slike bijelog dugmenta Rolling Stonesa Delibašića. To sam ja. Eto, roditelji, razumete svoju decu. Hvala joj za Rolling Stones i Delibašića. Hej, ne verujem da niste čuli za taj naš ludi svet 8.3. Ako hoćete da ga dobro upoznate, zavirite u duge hodnike, košarkaške terene, dođite na naš čas. Dok nastavnica iz gustog oblaka parfema prođe novu lekciju, svako rađa svoju zabavu. Jekićka traži poslednje slobodno mesto na kecelji da tu napiše Mick Jagger i sanjari o susretu sa Mirzom Delibašićem. Lik iz priče. A Vuk spava ko umiljato jagnje. Šuca smišlja kako da likvidira cvike, a da ih zapravo još i nije kupila, dok Dara pod klupom čita ljubavni roman. Boki misli o svom životnom snu da bude vozač autobusa i znoji se nad kecom iz matematike. A Milana smišlja govor za predstojeći čas razreda. Vesna izranja iz skica najnovijih modela i priča kako je njena sestra Suzana vrlo ljubko dete. Sve baby sitarke koje su je do sad čuvale pobegle su u Australiju, a deda se šokirao kada je htela da ga skalpuje. Tanja fazonira o svom dragom i svaki čas misleći o njemu oduševljeno mune Banu kraj sebe, a Bana, okoreli partizanovac, zamišlja da je Cassius Clay. Maksa, naš pun 3, Ajkula 2 i frajer broj 1, odmara se po kaubojski sa nogom na klupi. Lija u prvoj klupi se obrazuje stripovima, a Takač baca papiriće pod katetu. Goca piše početno slovo jedne od svojih 100 simpatija, a Stela uporno tvrdi da je njen Srećko lepši od Gocinog Jelikića. Buba smišlja privatne ljubavne pričice, a Dragana, naša Natašica, uporno planira kako da da go, to jest kako da ubaci ljubav u njegovo srce. Evo, vidiš kako se ubacilo. Desa polemiše, da li joj se više sviđa Zdravko Čolić ili Drago iz njene ulice. A Snežana sedi na ružičastim oblacima i piše stihove o svom princu u plavim farmerkama i najnovijem modelu sportskih kola. Stamenić, naš košarkaš, imitira rukopis svih profesora i crta njihove karikature, a Slavko gladi svoju povrđavu kosu i sanjari da se vozi na motoru najnovijeg tipa. Jaga računa koliko još minuta ima do kraja časa, a Anica prebira po svojim neotkrivenim tajnama. Sneža se raduje i tuguje zbog novih vesti sa sportskih terena, a Zorica duva balone što može glasnije. Neda čvrsto privija na srce sliku Ratka Svilara, a Svetlana sluša njene uzdisaje i u isto vreme prepisuje i hemiju i geografiju svetske. Na kraju ispadne Živa i Koka kooperišu sa oksidacijom i ulivaju se u hidropotencijal metana. Stasa nabacio nove farmerke pa se pravi frajer. Ica, naš budući režiser i zakljuti zvezdaš, inače elegantno popunjen,
crta zvezdine zastave i smišlja novi film. A šta ja radim? Pa zna se, sve ovo piskarim u moj rokovnik pred slike bijelog dugmeta. Pored slike bijelog, ako vam se sve ovo sviđa, dođite u naše 8-3, gde lete klupe, gde tapkaju basketare, gde se rađaju ljubavi, gde se trljaju farmerke, gde se skupljaju posteri, značke, adrese pevača i sportista, najnovije ploče, tajne, kečevi iz matematike, hemije i biologije i gde se žvake dele na 10 delova. Snežana Arambašić, 8-3. Neki drugovi nisu sa nama, nažalost, i podsjetio bi se na njih. Ne, na Milić Vladu. A, da. Onda Paunović Aleksandra, debelog Saleta, nažalost. Onda Dragan Dragojević Lija, on je poginuo na Kosovu dole, dao je život za Srbiju. Vrcić Šime sam čuo uskoro da je umro Šime, ako se sećate njega. Suzana Stanovski. Dragana mi rekla Suzana Stanovski da je isto ovdje. Se sećate Suzana? Mi živi, zdravi, Bogu hvala i da ćemo... Ko je pevao ovde u horu? Ja! Da se sećate naše himne? Da. Ja ću ne. Onda možemo da je sad otpevamo i da... Kako je Kosanović? Idemo. U ogradu, bagremovog granja, proviruje škola o kojoj se sanja. Mašticom fontanom kao biser blista, Cvetlivo joj krasi Maksim Gorkog bista. Naša škola ima svetla mila, što nam je naukom prosvetila. Drugarstvo i ljubav u srce ulila, začedučno slavnu za život spremila. A kada postanemo mi svršeni ljudi, kad se iz detinjstva uspomena budi, najlepše i najslađe bit će nam sećanje na Gorkoga školu, smešne đačke dane. Dragi moji, raspevani, razigrani, srećni, spojeni posle koliko godina? 41 godinu. Drago mi je što vas vidim ovdje, pre svega. Zdrave, lepe, zadovoljne, srećne. Neka tako bude i dalje. Neka svi oni naši, vaši i moji učenici, a vaši drugovi, isto tako, koji nisu ovdje prisutni, budu zadovoljni, srećni, zdravi i svi. Jer jedan je život, neponovni, volite ga, čuvajte ga, dišite punim plućima, radite na sebi, to sam vam uvek govorila, da dugo trajete. Ja, evo, trajem prilično dugo. A vi znate kako. Neću baš da kažem za Moram ja. nastavnici da kažem, nastavnice prvo Dobit ćeš reč. došla da je uradim tretmane, konekcije, otvorite svi. Kad želite i možete rekonekciju na zanimljenje ili raditi, bavim se njom, treba svakome od nas dobrodošli. Kad god želite, imate mene i dragi Dakle, moji. da vam poželim lepo druženje večeras i u buduće. Nemojte pokidati svoje veze, čuvajte se. Čuvajte jedni druge. Prijatelj je najveće bogatstvo. To bogatstvo čuvajte, negujte. Jer danas, u ovom današnjem svetu, tehnologije i raznih tehničkih pomagala, ljudi su se zbližili, ali i otuđili. Oni se čuju preko društvenih mreža, ali ne žive život. Živite život, to vam poručujem.
želim vam dobro zdravlje, uspeh vama, vašoj deci, vašim potomcima i da mi dugo, dugo budete veseli i zadovoljni. Eto, a ovo mi ovako izmozno, bez teksta. Kad budeš u boljem, dobro. Hvala, Kolja. Ajmo svi sad! Noće zvezdane i jutra vedra, ali posudima i pozni stali, kako se sretnemo, uvek se zali, uvek se završi, zemlja naših pesama. Kada će doći, vrati se Nenjo, vrati, more vrati se mami i tati, ja tužam govorim noći, čekam kada će doći. Pola veka mi trebalo za ovo. Može i to. Može. Mi smo druže prijatelji rodina, al poslu se svoga druga, nije ona jedina, nek prestane tvoja tuga.